Četvrta stvar koja je takođe od izuzetne važnosti i bez koje apsolutno sve što sam malo pre rekao nije bitno i što je možda i najveći problem kod mnogih jeste akcija. Dakle, imamo prve tri stavke, jel da? Ali ne možemo da napravimo taj prvi korak. Ovo je zona komfora. Ovde se nalazimo mi, imamo ideju, sigurni smo u sebe i rešili smo da radimo na sebi i da se usavršavamo. A uspeh je ovde. Ajde da zakoračimo u nepoznato. Ajde da izađemo iz zone komfora i mic po mic da stignemo tamo gde želimo. Peta stvar, koja je ujedno i zaključna kad je ovaj moj mali recept u pitanju, jeste istrajnost. Dakle, istrajnost, istrajnost, istrajnost. Zašto? Prve 4 stavke. Krenuli smo u nepoznato. Došli smo možda donekle. Neuspeh. Šta ćemo sad? Ajde da dignemo ruke od svega i da ne pokušamo nikad više. Šta smo uradili? Izgubili smo vreme. Izgubili smo možda novac. Sve to zašto smo se žrtvovali je potpuno nebitno. Dakle, neuspeh, što je možda takođe kliše, ali je jako bitna stvar, neuspeh je samo lekcija. Samo lekcija i ništa više. Ako neuspeh doživimo kao lekciju i kao iskustvo koje će nam kasnije pomoći, onda smo svaki danom sve bliži i bliži i bliži. I jednog dana ćemo tamo stići. Završio bih sa ovim. Ne moramo da budemo Steve Jobs, ali hajde da budemo Bill Gates.